Poštovani gledaoci, gledate Nauku i misterije Balkan, produkcije Balkan Info. Ja sam Aleksandar Pavković. Naš današnji gost je gospodin Desimir Ivanović, diplomirani inženjer, inače trener za ljudske resurse i učitelj kliringa. Hvala vam što ste naš gost. Hvala vam na pozivu. Bilo je dosta kontroverznih komentara vezanih za vaše prošlo gostovanje i svi su se pitali da li je ovaj čovjek mason, zašto ne kaže da jeste, zašto ne prizna i tako dalje, pošto smo pominjali ta tajna društva, da. Kako on zna toliko o tome, jel možemo neki komentar vaš da čujemo na sve to, na ta njihova, na razmišljanja naših gledalaca? Da, pa pazite, negde masoneri možemo smatrati kao elitnu organizaciju. Voleli to ili ne voleli, ali otprilike to tako ako gledamo prijem, postupak ulaska i tako dalje. I sada, ako vi kažete, ako se pozicionirate tako, vi onda nekako postičete vaš ego, dolivate, kako bi rekao, ulje, da jačate vaš ego, vi ste sada važan, značan, vi ste dio neke, tako. Tako da iz tog razloga nije to pozicioniranje prosto nepotrebno. Znači, negde to je kao indiskretno pitanje. Da, to je kao nekog da pitate, ne znam, kolika ti je plata ili... Da, ako ima veliku platu, znači ako bi se hvalio velikom platom. Da. Znači, znaš da radi negde u nekoj banci, u rukovodstvu i da ga pitaš. Da, pazite, ali ovde u ovoj oblasti kad je duhovnost u pitanju, duhovnost znači da bi mogao čovjek da ide u te duhovne dimenzije, on svoj ego treba da spušta, jer ego i duhovnost su, kako bih rekao, ne idu zajedno, ego ne dozvoljava tu dimenziju da se razvija, jer u momentu, kako bih rekao, kad je u pitanju duhovni doživljaj, dubinski duhovni doživljaj, ego nestane. To je kao smrt ega. I tako da duhovnost i ego ne idu zajedno. I sada u tom smislu je, kako bih rekao, ne zato što je to neka tajna i tako, nego prosto čovjek ne želi se ističe time što je tamo. Da. Pa da, mislim, i zaista nisam sreo čoveka koji jeste u toj organizaciji da mi rekao, zdravo, ja sam mason, taj i taj i ostalo. Možda je američka tradicija nešto drugačija. Da. Razumete, imate ono majica, embleme, vodi se na ulici. Evropska, posebno ova mediteranska, francuska, prosto nije takva. Ja sam sreto ljude koji su, ne znam, 50 godina tu, koji se nikad nisu fotografisali unutar radionica, loža i tako dalje. Prosto nije to za pokazivanje. To je vaš unutrašnji život, to je vaše traganje za tim nekim dubljim smislom, suštinom i tako dalje. I to nije nešto što čime bi vi sada, kako bi rekao, oko toga stavljali u svoji CV. Da, ali mi ne znamo ni ko su sve bili, evo to se nagađa, pripadnici tih društava, poznati Srbi, dakle, to se tek sad otkriva na osnovu nekih zapisa, nekih njihovih pisama, nekih knjiga i tako dalje. Pitanje, naravno, i verodostojnosti baš svakog od tih izvora. Eto, ni ti ljudi, ne znam, kralj Aleksandar Karađorđević, pa Vuk Karadžić, pa mnogi od njih, dakle, koji su dovođeni u vezu sa tim organizacijama, to nikada nisu izjavili, niti su ikada razgovarali, niti su ikada, da kažemo, posmatrani na taj način da je neko pokušao da otkrije da li jesu ili nisu. Pa, da, ja mislim da se previše pažnje daje na taj dio istorijski koji je bio učešće, ne znam, u istorijskim događajima i tako dalje. Ono što mene zanima u tome je šta pojedinac od toga ima. Znači, kogoda je bio, on je bio iz nekih svojih razloga, ali ako si ti tamo, zašto si ti tamo? Koju ti sada dobit imaš od toga? Tako da, moj ugao gledanja je taj. Znači, šta ti kao pojedinac si tamo našao i zašto ti ostaješ tamo? Da. Evo, neki gosti su govorili o toj pozitivnoj ulozi masonerije u našoj istoriji. Naprimer, gospodin Marko Lopušina, poznati pisac, je govorio da njihova uloga nedvosmisleno bila dobra, ali da jednostavno zbog te neke tajnovitosti u javnosti vlada taj negativni odijum. Prema svemu što je tajno, eto, to je, možda to je ono kao što se bojimo nečega nepoznatog,
najveći strah od smrti, jer nam je nepoznata, niko je nije, da kažemo, video, a došao da ispriča, bar ne zvanično. E, otuda je ovaj odijum, pretpostavljam. Pa da, pazite, mi sad u stvari, kad pominjamo tu temu, mi govorimo o predaji znanja, o pedagoškom metodu. Sada, to je tipično što ljudi kažu, ako je to dobro, zašto nije transparentno, zašto ništa javno, zašto ono. Međutim, kako bih rekao, pedagoški gledano, sam doživljaj je jači od priče. Znači, naš dubinski doživljaj, kao kad se zaljubite u neku ženu, to je jači doživljaj nego kad čitate ljubavnu pesmu samo. Znači, i ovde sada sistem predaje znanja u masonerije preko doživljaja. I onda je bolje da o tome zapravo ništa ne znate, da se sretnete sa doživljajem i da ga vi iskusite i doživite na svoj način. I onda je ta predaja znanja mnogo je upečatljivija, drži vodu, nekako to iskustvo je stabilnije nego ste samo čitali o toga ili ste slušali kad neko priča o tome. Da. Tako da o tome se radi. Znači, nije u pitanju to, ne znam da se nešto tu sakrivi, to se i ne sakrivi ti kad na zapadu, kad odete u ove prodavnice masonske, vi ćete sve naći tamo, naći ćete rituale. Znači, nije da je sakriveno, nego je u pitanju metod predaje znanja. I taj metod predaje znanja preko doživljaje je snažniji od prosto čavrljanja na tu temu. Da. Kao kada ode čovek na koncert neke omiljene grupe i posmatra ga, dakle, neko bi rekao, ha, bio si na koncertu, pa ništa, ali tvoj doživljaj... Tako je. Da. Tako je. Da. Tako je. I otvoriti taj neki senzibilitet za te neke dimenzije. I ta predaja znanja zapravo je, kako bih rekao, to je znanje sakupljano vekovima. To je, kako bih rekao, čitavo, mogli bi da kažemo, čitavo ono iskustvo civilizacijsko, koncentrisano i ispakovano. Tako da čovjek može se edukuje na jedan, kako bih rekao, stabilan, siguran, pouzdan način, proveren način. Znači, nije to nešto što nastalo od juče, sad je neko, kako na zapadu ljudi stalno smišljaju novu robu, nove proizvode. I to nije novi proizvod koji je tek nastao. Znači, to je znanje koje se predaje vekovima. Negde ga mi imamo u sebi i prepoznajemo istinu kad se ponovo sretnemo sa nama. I onda je, znači, proces inicijacije, proces ulaska u to je zapravo suočavanje sa našim sopstvenim dubinama i time da te neke impulse koje dobijamo bude nešto novo u nama, a da to ipak nije novo, nego je to nešto što, kako bih rekao, od uvek bilo tu prisutno. Da. Evo, možda neki gledaoci ne znaju, na primjer, naša najveća crkva u Trstu na Ponte Rosso, čuvenom. Da. Pa eto, kad dođete do te crkve, većina ni ne primeti da ima tamo znak Rotary kluba koji je zaslužan što ta crkva izgleda tako fenomenalno, oni su obnovili i tako dalje i zaista izgleda onako impozantno na glavnom trgu u Trstu, tako da, eto, možemo da vidimo, dakle, te neke male tragove i ostalo. Ali ako neko pogleda i vidi kakva je crkva i ostalo i da je u pitanju bogosluženje koje je na srpskom jeziku sačuvano pored svega toga što nam se dešavalo, dakle, opet treba da vidimo i ulogu tih društava. Hteo bih ovo da vas pitam, da li upravo to znanje koje se nalazi u tim društvima, koje se tako prenosi, da li se ono negdje zloupotrebljava? Da li postoje društva koje se bave isključivo negativnim korišćenjem znanja koje imaju? Pa pazite, priroda naša je da mi sve možemo zloupotrebiti. Električna energija je dobra stvar, ali čovjek može da pogine od toga. Dobar kuhinski nož je potrebna stvar za salate ili tako dalje. Ali se može se ubiti čovek sa njim. Znači, negde postoji mogućnost da se mi to zloupotrebimo. Ono što je sastavni deo tih učenja je etika takođe. Znači, negde znanje, moć... Kao u vašem aikidu isto. Da, ili kao u terapiji. Znači, negde znanje ide zajedno sa etikom. Ukoliko dođe do izostajanje etike, onda se to kao bumerang vraća onome koji je, da kažem, te moći zloupotrebio.
Tako da, ja mislim da je to neka vrsta slabosti, naivnosti, nedovoljne sazrevanja da bi mogao da, ovaj, kako bih rekao, pratiš taj put. Da, to je kao onom Kusturičinom filmu Podzemlje, kad majmun uđe u tank i, ovaj, i onda... Samo pa možemo da očekujemo najgore. Pa da, nekako u masoneri inače ulaze ljudi zreli, kako se kaže, ovaj, dobar čovjek na dobrom glasu, odnosno, ovaj, i sada podrazumeva se da je on, ovaj, da kažemo, ima neke ucelovljen, kodekse. Da ima ovaj, svoj sistem vrednosti, da je stabilan, da je siguran, da ne prodaje se, ne kupuje se, ovaj, tek tako. Ovaj, ali posebno u tim, da kažem, novim zemljama, bivšim socijalističkim, gde je masonerija mlada, onda je tu neka navalica u prijem uopšte. Recimo, u Francuskoj je drugačije. Recimo, za te dve godine, koliko sam ja bio član u jednoj radionici, bilo je više kandidata, niko nov nije primljen. Dođu na ispitivanje, ali ih vrate. Znači, negde ti kriterijumi za prijem su mnogo, kako bih rekao, stabilni. Tako, kad gledamo, znači, sad govori, zavisi iz koje sredine posmatramo to. Ovaj. Ili, ne znam, američka situacija. U Americi masonerija ima puno tih škola, domova za hendikepirane, bolnici i tako dalje. I sad je, to je obaveza koja je preostala iz tih starih generacija. Ali to sad treba finansirati. Treba obezbeđivati sredstva za to. Sad, deo sredstava ide od donacije i tako dalje, ali najveći deo ide od tih članarina. I onda je prijem vrlo laki i, kako bi rekao, napredovanje vrlo lako. Ove, zato što je negde cilj se promenio, cilj postaje drugačiji. Ove, dok ova evropska, mediteranska, da kažem, ona još uvek zadržava taj deo koji je vezan za istraživanje, za mudrost, za ezoteriju, za ulazak u te dublje svere života. A kako se napreduje? Evo, pomenuli ste te financije, ostalo, neka logika bi bila da se napreduje tako što će biti iskazano neko posebno znanje ili neki čin urađen koji je u skladu sa onim načelima organizacije, a negde ovaj, ljudi misle, eto, kao onaj ko je bogatiji, on će vremenom da kupuje viši položaj u tim ložama. Pa ne kupuje se, znači, to je, govorili smo kao pedagoški sistem, znači, negde kao škola ličnog razvoja, znači, negde tu postoje vrlo jasni kriterijumi, ovaj, kako ideš iz jedne pozicije u drugu. I mnogostruki su ti kriterijumi, znači, negde očekuje se da svuda, ovaj, savladaš neki nivo znanja i neke sposobnosti i veštine nove stekneš. Znači, kao, mislim, jako je to, kako bih rekao, stara škola, dobro fundirana, dobro smišljena, znači nije poenta samo da imaš znanje, kao kod nas, ne znam, posle rata, bubanje, teoretska znanja i tako dalje. Znači, teoretsko znanje je dobro da nešto razumeš, ali ako ne stekneš neke, kao u zanatima, na primjer, ako ne stekneš neke nove veštine, ako ne znaš nešto da radiš, ako za nešto nisi postao bolji, ako nisi vešti u nečemu, ti ne napreduješ u životu. Znači, napredovanje se dešava zato što mi neke nove veštine i sposobnosti stičemo. Tako da i ovde nije samo u pitanju ovaj, prolazna znanja, nego koje su nove veštine on stekao. Ovaj, tako da, i sad je to je, da kažemo, duga maršuta, dug put, ako uzme od 1. do 33. I, ovaj, i nekako, jasno, ja bih rekao da je to jako dobra škola, to napredovanje. Taj impuls da u životu uspeh i napredovanje je bitno. Da stalno treba da se pomeraš negde nabolje. Jer ako ne postoji uspeh i ne postoji napredovanje, onda naša pažnja ode na neke druge stvari. Onda ode na probleme, na, ne znam, ovo, razumeti i tako dalje. Znači, negde je čoveku potrebno to uspeh i napredovanje da bi je negde išlo u nekom pozitivnom pravcu. I da. To je potrebno do kraja života. To nije samo dok završimo, ne znam, osnovnu, srednju školu, fakultet. Ne, taj kontinuitet u napredovanju i ti stepeni to napredovanje, to je nešto što je psihološki gledano, to je pozitivno za svakog čoveka da se stalno kreće napred. To je podizanje lestvice, non stop.
Pa da, to je kao, jeste, kao život je napredovanje, život nije stagnacija, život nije vraćanje unazad. Ako se vraćamo nazad, ako idemo u stagnaciju, onda energija se nekako okreće protiv nas. Znate, mi raspoložimo nekom količinom energije. I sad je pitanje kako gazdujemo tu energiju. Da li tu energiju usmeravamo da nas ona vuče napred, ili ako je ne usmeravamo, ako stojimo tu, ta energija počinje raditi protiv nas samih. I onda se iznenadimo nekim oboljenjem, nekim ovo, život nas iznenađuje na negativan način. Tako da negde naša odgovornost je kako da tu, kako sada da menadžiramo tu svoju energiju na način da imamo neki kontinuitet u napredovanju. Ono što je svakako jedan od razloga, dakle, razmišljanja u javnosti, opet kažem, negativnog u ovim organizacijama je da one utiču na svest čovečanstva na globalnom nivou. Da li je to slučaj? Pa mislim da svi mi utičemo na sve čovečanstvo. Negde svet čovečanstva je zbir svih naših, ne kažemo, individualnih svesnosti. Tako da, jeste, naravno. Ali svi utičemo, ne samo te organizacije. Po mom razumevanju. Da. Kako se uopšte utiče na svest drugoga, ajde za početak, pa onda i veće grupe i na kraju čovečanstva? Da li nekim delima, da li nekim nastupom, rečima, da li nekim ezoterijskim metodama, ritualima? Način kako ja to posmatram ili ono što vidim kod ljudi sa kojima radimo je da je jako bitno da čovjek sam bude nekako snažan i centriran. Ono kad je čovjek razvučen, kad je nekako pogubljen u životu, nekako kao da nema snagu u njegovim grudima. Kao nešto drugo je sa strane previše važno, može biti što god, posao, porodica, žena koja te, kako bih rekao, zgrabi, proguta, pa onda se... Znači, puno toga ima nekako ti izazovi koji nam odvuku pažnje od nas samih. I to može biti i to, da se bavimo previše svetom. Ali smo negde sebe zapostavili, svoj posao, svoju energiju, svoju snagu. U jednom od sistema, ja mislim da je dobra ta podela, negde oni govore o dinamici, mi možemo da kažemo da su to neke životne sfere. I nekako rekli bi, ta prva životna sfera je čovek sam. Ja kao pojedinac, svako od nas kao pojedinac. Druga sfera je ovo, porodica, bračni partner i tako dalje. Znači neki najuži krug oko nas. Treća sfera je grupa. To je firma u kojoj radimo, to može biti i cijela država i tako dalje. Četvrta sfera bi bilo čitavo čovečanstvo. Peta sfera bi mogla biti ekologija. Životinje i tako dalje. Šesta sfera bi mogla biti ova duhovna, recimo. Spiritualna. Spiritualna sfera je dosta povezana sa etikom. Znači, negde u etici, ako je duša besmrtna, etika ima smisla. Ako smo ono, kako bi rekli, materialista, onda nema veze. Razumete, znači negde to što uradim, kad umrem, to je sve završeno. Ali negde, ako verujemo u besmrtnost duše, onda znamo da nas to čeka. Naplata će nas čekati kad tad. Znači, etika je... Spiritualni, to je, ja mislim, vrednost i crkve i duhovnosti generalno, da etika je bitna. Etika se ne sme zapostaviti. Platit ćeš kad tad. I sada, znači, ako posmatramo život kroz te šest sfere, onda je pitanje kako mi sada gazdujemo sa tom svojom energijom. Znači, idealno bi bilo da mi samu sebe ojačamo, da mi budemo dovoljno snažni i da budemo snažni od svih tih mogućih uticaja sa strane. A onda u nekoj meri u kojoj imamo vremenu i energiju, mi se možemo baviti, ne znam, svetom, grupom, svojom državom, pomagati ili nekako posticati, davati tu što možemo. Ali ako to ode u meru da mi samog sebe oslabimo i izgubimo, onda mi nećemo biti zadovoljni, onda ćemo biti žrtva. Onda mi mislimo smo žrtve, da, kako bih rekao, da... negde mi treba da vladamo situacijama. Ja imam, kada sam na jednoj večeri u Kaliforniji, sada sam hteo da probam tekilu. Sada, dobar deo, kako bih rekao, Amerikanci, posebno iz te prosvetne sfere, oni misli, ako vi sad popijete dve tekile, vi ste, kako bih rekao, pijani.
Ali oni ne računaju da smo mi kapacitet. Da. Oni znaju to, oni kažu, vi iz mediteranskih zemalja ste vi duže sa alkoholom, pa ste navikli i tako. Ali u jednom momentu, znači, ne računajući da je to što sam ja pod uticajem alkohola, oni mi pošalju provokativno pitanje. Kako je za tebe bilo kada si video da je američka vojska ušla u tvoju zemlju? I ja sam rekao, to je bila dobra lekcija za mene. Ja sam shvatio nešto vrlo bitno. Pre toga je bilo nešto reč oko Sarajeva i tako. Shvatio sam šta? Da u modernom svetu granice više ne postoje. Ako nema za vas granice, nema ni za mene. I umjesto da nastavim da idem u Sarajevo, ja sam izabrao Pariz. Ja sam uzeo Pariz kao svoju destinaciju gde ću da radim. I nasmejao sam. I kolega je podigao čašu i rekao, uzmi i Kaliforniju. Drugim rečima, treba da vidimo šta radi svet, kako nam i sebe tu sada pozicioniramo na najbolji mogući način i da umjesto, kako bi rekao, kritikujemo i napadamo to što možda i ne možemo promenimo, treba sebe da ojačamo i onda da mi vučemo poteze koje su dobri za nas, ali su dobri i za, kako bi rekao, i za našu pre svega sredinu, a onda i za čitav sveta. Da, to je odlična reakcija na takvo pitanje. Retko ko bi odavde odgovorio na jedan takav način. Ali, kako da izgradimo takvu svest? Znači, kako da radimo na svojoj svesti da ona dostigne taj neki nivo? Dakle, da ne padamo, što se kaže, na neke niske udarce i da ne robujemo nekim stereotipima za koje su mnogi od nas ginuli, a koji su se pokazali kao potpuno pogrešni. Pa da, deo na koji, da kažem, stavljam sada akcenat je energija sama. Znači, negde ako mi mislimo na nešto ili ako previše pažnje dajemo nečemu sa strane, van nas, naša energija odlazi tamo. Ako je to, recimo, situacija u firmi ili situacija, ne znam, u porodici, pa smo stalno preokupirani time, onda prosto naša energija nije u nama, nego je otišla, raštrkala se na sve te stvari. I ono što je tu nužno da radimo je da nekako da vladamo tom energijom, da balansiramo. I ako vidim da mi previše energije ide na nešto, da je presečem i da je vratim u svoje grudi. Da nekako ovde osetim snagu, da je moć u meni, da je snaga u meni. I da ne dozvolim, neko može da tumači tako osebičnost, ali, kako kažu i u hrišćanstvu, imamo, voli drugoga kao samoga sebe. Podrazumeva se da samog sebe moraš najviše, da voliš i kao u avionu, kad avioni u krizi, kad se maske spuštaju, prvo sebi stavljaš pa detetu. Znači, da bi mogao svom detetu pomogneš, koja ti je, kako bi rekao, najbitnije, najvažnije, moraš ti sam da budeš sposoban i snažan i tako dalje. Znači, nekako ne dozvoliti da ta snaga ode od nas. Vraćati snagu u svoje grudi. Drugi deo je vezan za ovo, za nivo razumevanja, shvatanja, šta je realnost, šta mogu da učinim u toj realnosti i tako. Da prosto ne trošim energiju na nešto gde ne mogu ništa da promenim. To je nešto što mi često radimo, nažalost, i govorimo da je to kamen u koji se uvek spotaknemo i da je to u stvari neki zid koji ne možemo da preskočimo. Koliko njih nastavlja da udara glavom u taj zid, a svesni su da će im pući glava? Dakle, ja mislim da naši ljudi generalno rasipaju energiju i bave se stvarima koje nisu bitne za njihov život. Imam primer kada mi je kolega dolazio iz Francuske na trening ovde. I sada je smestio se u hotel Moskvu. I sada prvo večer da ga prošetam, da ga upoznam, pošto je prvi put došao u Beograd. I mi smo večerali i sada, teo sam pokažem francusku ambasadu kao najlepšoj, njemu kao Francuzu, pretpostavljam da je zanimljiva ambasada. I to sam najavio taj program još pre večer. I onda kad smo završili večer i sad bi trebali da krenemo, on kaže, Desimir, a mene ne zanima francuska ambasada, bolje da jedan čas održimo sada i da radimo mi posao zbog koga sam ja došao. Nije meni bitno da ja vidim ove francuske ambasade. Meni je bilo čudno, zato što
Ja mislim da meni kad bi neko želeo da pokaže, ja bi prvo išao da vidim svoju ambasadu, onda bi taj neko veče ili čas žrtvovali. On gleda svoj interes. Gleda zašto je došao i to mu je primarno, a onda ovo ambasada, to je neko peto, šesto mesto njegovih prioriteta zbog koga je to. I mislim da naši ljudi tu nekako, kako bih imao problem sa time. Previše negdje se troši na nešto što nema mnogo veze sa tvojim životom ili zapravo ti skreće pažnju da se ne baviš sobom i da ne gazduješ dobro, da ni... To je kao investicija. U šta investiraš svoju energiju? To će ti se vratiti. Ako si investirao u priče i u prazne razgovore, ne znam, možda je dobro ako si uspostavio pa imaš prijatelje u redu. Ako su bili prazni razgovori, nisi stekao ni prijatelje, onda je to otišla energija. Da, a ako naša svest dođe do tog nivoa da može da razazna te neke stvari, kako možemo drugima da pomognemo? Pretpostavljam da je to metoda spoznaje, a nakon toga i metoda učenja drugih, kako da se podignu. Zavisi o kom metodu govorimo, koji metod? Pa evo to, na primjer, podizanje svesti. Ako neko shvati, na primjer, vi mene naučite tom podizanju svesti, otvorite mi vidike i ostalo, ja narodski rečeno skapiram i počnem drugačije da gledam na svet i na događaje oko sebe. Kako ja onda da prenesem to? Jer ima ljudi koji mogu da nauče, ali ne umeju da prenesu znanje. Da, ja mislim da bi ono o čemu govorimo je kako sada podizati svest kod drugih ljudi. Kako pomoći drugome da razvije svesnost po nekom pitanju. Svesnost se postiže kroz vođenje razgovor na određenu temu. Znači, negde uputimo osobu da o nekoj temi govori i vodimo ga pri tome da ne skreće sa teme ili da, kako bih rekao, da ne odustane od toga. I sada, negde kako razgovor na tu temu napreduje, njegova svesnost po tom pitanju raste. To je psihološka činjenica da čovek o temama o kojima ne govori, on kao da zaglupi, kao njegov nivo koeficijenta, inteligencije pada dole. Znači, negde nivo svesnosti se podiže kroz jedan vođen razgovor na određenu temu. I to je ono, na tom principu je zasnovana i psihoterapija i coaching. Problem je u tome što kad ljudi imaju naboj na neku temu ili problem, oni ne mogu da govore o tome. I prosto je blokiran i onda nema razgovora na tu temu. I ono, to je zapravo što čime se bavi coaching i psihoterapija, da gledamo na koju temu on ima sleđene emocije, gde je zakočen, gde je blokiran, o čemu ne može da govori, o čemu izbegava da priča. I onda nekako kao da osvetlimo tu temu, odmrznemo je tom nekom toplotom i onda on krene da govori o toj temi. I kada onda elaborira tu temu, posle sat vremena ako govori o toj temi, njegova svesnost skoči gore i on razume nešto bolje. Ali u svemu tome postoji ona naša želja da hoćemo nekome da pomognemo po svaku cenu. Ako vidimo da ne možemo da pomognemo, kako onda da učinimo? Šta onda? Da li možemo tu energiju, dakle, da potrošimo na nekome za koga faktički smo od početka videli da je beznadežni slučaj? Da li vredi pokušati uopšte? Na engleskom isto imamo taj izraz, below the level of help. Znači, ispod nivoa pomoći. Pomoći, da. Znači, ako razgovaramo sa nekom osobom i ako je u pitanju coaching ili terapija, recimo, to je obično taj uvodni intervju. I onda vi slušate tu problematiku i na bazi vašeg iskustva, znanja i toga šta ste sve radili, vi procenite da li možete da pomognete tom čovjeku. Recimo u clearingu, mi dosta radimo na komunikaciji, na odnosima i tako dalje. Sad ako shvatimo da čovjek ima problem u porodici ili problem na poslu i suština tog problema su odnosi i komunikacija sa drugim ljudima, mi znamo da možemo pomognemo zato što s time bavimo. E sada, tog momenta kada procenimo da nekome možemo pomognemo, onda mi u sebi, ne govorimo to nikome, donesemo odluku, činit ću najbolje što mogu da pomognem ovoj osobi. Znači, negde je jako bitno, čak sad govorim profesionalno, ali i privatno, ako treba neko član u porodici ili tako koji je negde dovodi nas na ivicu izdržljivosti, jako je bitno da mi donesemo odluku
činit ću najbolje što mogu pomoći članu porodice, prijatelju, klijentu, ako je profesionalna stvar u pitanju. Znači, prvi korak je da procenimo da li mogu da pomognem, ako mislim da na neki način, makar malo, mogu da pomognem, donet ću sebi odluku, činit ću najbolje što mogu pomognem ova sve. I bit ću spreman da to traje koliko god da traje. E sad, kad donosimo tu odluku, onda nam je nekako lakše reći. Znači, negde odluka je uvek dobra osnova za bilo šta što hoćemo da gradimo dalje posle. Znači, ali je dobro da izvršimo tu procenu, da li mogu to. Ako ne mogu, kad se reč sada o profesiji, onda usmeramo osobu u neko drugo mesto. Kažemo, najbolje da odeš tamo, da proveriš, probaj tamo i tako dalje. Tako da, jeste, tema pružanja pomoći je vrlo, kako bih rekao, velika tema. Pitanje je koliko sami sebi možemo pomognemo, a onda, kad ne možemo više sami sebi, gde da idemo? I kad je naša sredina, mi tu imamo veliko siromaštvo, zato što kod nas od toga ne mogu sam sebi da pomognem, ono što u tim razvijenim zemljama postoji kao ove razne forme kancelinga, coachinga, psihoterapije, razvijene škole itd., kod nas je to relativno oskudno. I naredni deo je psihijatrija i psihologija. Ali ako odete na psihijatriju, to je već hemija. Razumete? Ne mislim ništa loše. Ako čovjek dođe dotle da mu to treba, šta ćeš, moraš da ideš tamo. Ali postoji čitav jedan prazan prostor između ovoga ja ne mogu više sam sebi da pomognem i ovoga da odem do psihijatra, pa da me testira psiholog i tako dalje. Znači, i to je ono što bi, kako bih rekao, u ovom smislu bio neki razvojni zadatak koji treba se uradi u ovoj zemlji. Da se te razne metode pomaganja, koje su kvalifikovane i koje su etički okej, razviju. Naprimjer, ovo kao primjer koji smo dali. Ako imamo probleme sa komunikacijom u firmi ili u porodici, da li treba da idem kao psihijatra za to? Pa logično da ne treba. Logično da tu čitava ta lepeza drugih specijalnosti koje mi mogu pružiti pomoć na tom planu je bolji izbor nego psihijatar. Psihijatar nema vremena da me sluša. On će me saslušati 5 minuta, daće mi neke lekove. Da li će mi to podići sposobnost da bolje sa svojim šefom? Teško. Može biti kontraproduktivno. I tu sada u našoj sredini ne postoji ta svesnost o tome. I postoji borba za monopol. Kao psiholozi, psihijatri misle, svi ovi što nešto tu petljaju, oni nešto petljaju sa ljudskim, onda je to, uzet će nam posao. Ma ne, neće. Neće. Ta potreba za pomoć u današnje vreme je mnogo izraženija na svim nivoima. I bolje da ti ljudi koji imaju probleme, ne znam, kao što sam naveo, bolje da završe to kroz coaching ili kroz psihoterapijski metod, nego da zaglave na lekovima. Na zapadu, na lekovi idu ljudi koji su 4-5 godina pred smrt. Jer ako 4-5 godina uzimate lekove psihijatrijske, vi odete u aut posle potpuno. Znate, ako 4-5 godina mlad čovjek uzima lekove, on je u aut. Ta procedura je dobra za ljude koji su 4-5 godina pred kraj života. Tada su ti lekovi, imaju svoje smisla, opravdanje itd. Pre toga, sve ovo drugo treba probati. Iskoristiti sve mogućnosti koje ti to nešto drugo pruža. I to je ono što mi kao Dijada, kao škola kliringa, zapravo smatramo svojom malom misijom. Iako smo mi mala škola i, kako bih rekao, mali smo i zato što nekako sredina je takva, nikad škola nije imala podrške, ali to je naša misija, da prosto te druge metode, koje postoji između toga, ja više ne mogu sam sebi da pomogne, i ovo psihijatrijsko odelenje, da pomogne sebi da ne dođem tamo. Zapravo, to je područje gdje mi možemo tek da ojačamo. Ta sfera mentalno-emocionalna može biti izvor problema, ali može biti izvor i jeste izbor naših povećanih sposobnosti. I ovo će moć, sposobnost, uticaj, kako ste vi krenuli sa vođenjem ove emisije. Znači, umjesto da idemo u poziciju žrtve, mi biramo pravac da idemo u poziciju snage. I negde, ako sad gledamo svet,
ovaj svet uvažava moć, uvažava snagu. Evo pogledamo sad šta se dešava u svetu. Kad si moćan, kad si snažan, dobiješ poštovanje. Ako si slab, da. Maltretirat će to. To je uvek bilo, jaka vojska je jaka diplomatija, nema ničeg, da kažemo, između toga, ali vi... Isto je to na nivou pojedinca. Budi jak, budi snažan. Da. Koji su najveći strahovi? Dakle, taj strah od smrti, ajde, to je nešto što je imaginarno, ali, mislim, postoji, ali je onako, da kažemo, tu, ono, javlja se s vremena vreme u nekim fazama života, ali u strahovi za najbliže, ali ovde možda i ti egzistencijalni strahovi. Neko se plaši toga da će ostati siromašan, ili ako je siromašan, plaši se da će to malo izgubiti. Da li možda neka nevidljiva ruka rukovodi, odnosno upravlja tim procesom da čovek sve vreme bude na toj ivici, dakle da mu se dozvoli da prevagne, što se kaže, ali da mu uvek da oseti pirkanje tog vetra koji je u toj provali. Da, a mislim da je pitanje jako dobro. Mislim da je jako dobro. Iako bi putovali u istoriji, postoji priča da, ne znam, Vavilonska biblioteka je bila jedna od najvećih za koju poznajemo pre Aleksandrijske i tako dalje. I vladar koji je bio u to vreme kralj Vavilona ili kako se zvao, on je bio ljubitelj znanja, ljubitelj mudrosti. I priča kaže da je on, studirajući sve te pločice i pergamente koji su postali u to vreme, gledao da sažme sve to znanje. I onda ga je nekako sažeo u jednoj knjizi i onda je išao dalje, sve dok i nije stao, dok ga nije sažeo u jednu reč. Znači, kao uzmemo osnovu piramide i sad je on išao gore, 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 do vrha piramide. I koja je bila ta reč na koju je sažeo celokupno znanje civilizacije tog vremena, koje i danas je prisutno? Ta reč je opstanak. I celokupnu ljudsku egzistenciju i sve što je, kako bih rekao, što se dešava, možda vam posmatramo kao borba za opstanak. I to je taj neki ključni mehanizam u nama. Sve ono što podržava naš opstanak čini nas bolje. Sve ono što ugrožava naš opstanak mi doživljamo kao strah, kao pretnju i tako dalje. To gledamo na individualnom planu, to možemo gledamo na širem planu. Čitamo novine, vidimo što se dešava u svetu. Jeste, svuda je ta borba za opstanak. I šta su bitni elementi opstanka? Kao pre nekoliko godina kada je Krim uzet, i sada ja razgovaram sa svojim američkim kolegom i pričamo o poslu, ali uvek pređemo na ovu situaciju, šta se dešava u svetu, zato što smo i ja i on dosta putovali, pa onda i radili u puno zemalja, pa onda nije to samo priča ovako, nego prosto imamo iskustvo, levo, desno, gore, dole. I sad, iako se dugo poznajem, on mene pita kako ljudi gledaju to na Krim i tako. I sad, ja naravno ne želim da budem otvoren do kraja i onda kao ja idem sa pitanjima, pa eto, ljudi ne mogu da se orijentišu, pa šta je pravda, pa kako Kosovo može, pa kako Krim ne može, pa šta je ovo, pa gde je ta internacionalna pravda, pa gde je ta američka pravda. I onda on se smeje, kaže, pa američka pravda je vrlo jednostavna. Čim možeš da uzmeš zemlju negde, ti je uzimaš. Zemlja je najveća vrednost. Zemlja je garant opstanka. I to je sad vezano za svesnost. Zemlja je bitna, teritorija je važna. Kod nas su ljudi napuštili zemlju, koliko ima napuštenih seoskih imanja i tako dalje. Porezi su izuzetno mali u ovoj zemlji, što je dobro za zemlju i tako dalje. A ljudi su digli ruke od toga. Zato što nemaju tu svest u kojoj meri je vlasništvo nad zemljom bitna stvar za opstanak. Eto, neka samo pogledaju primere nekih poznatih ljudi, šta god mislili o njima. Bill Gates je trenutno, čini mi se, najveći zemljoposednik na svetu. Ima preko 100 kvadratnih kilometara u svom vlasništvu zemljišta. Dakle, da ima takvu jednu površinu tog ranča ili tog svog, kako god da ga nazovemo, poseda. Upravo to, borba za teritoriju.
Ja nisam proveravao to statistički, ono što sam čuo u Engleskoj, što su im objašnjavali pre 40 godina još, da 95% teritorije Engleske drži 5% starih porodica. I čak je bio problem sa, gde je sadašnja kraljičina palata, da je deo tog placa gde je onaj park i zid pripadao nekoj drugoj plemičkoj porodici. I da je ta procedura da oni prebace, da se otkupi taj deo, trajala decenijama. Znači, 95% teritorije vlasništvo je svega 5% Engleza, stare porodice. I sada vi ako hoćete kupite plac da bi podigli kuću, vi u stvari ne kupite plać, vi ga iznajmite da bi tu podigli svoju kuću, ali ćete plaćati rentu na taj plac stalno. Tako da jeste ta svest o teritoriji, o zemlji, je negde vezan za ovu ideju opstanka i negde je neka razlika između naše svesnosti i ove zapadne svesnosti. Mi smo, kada je zapad u pitanju, imali... Naivni smo po tom pitanju. Da, da. Imali smo mnogi iluzije vezano za zapad i dosta nam je tih bajki razbijeno. Pa da, ali i sam komunizam je bio takav kao, pazite, šta je država radila prema selu tamo 50 i 60 godina, kako su ti ljudi maltretirani, kako je bila naplata poreza, kako je, razumete, to je gore bilo nego okupacija. Onda to uništavanje koza, pa ne znam, čitav niz nekih mera da bi se ljudi prebacili, da bi zapostavili svoju zemlju. Nezdrav, bolestan proces bio. Da, i sada ono što se desilo u Americi, to uništavanje tih poljoprivrednih proizvoda, odnosno useva, za koje bi dobijali pare farmeri. Pa da, to je već kapitalističko tržište, jasno. Ja kad sam bio u Australiji, cena ovaca je bila na 1 dolar. Sad metak je, ne znam, dolar i 10 centi. I onda je bilo skuplje ubiti ovcu, i ono što su radili farmeri, otvarili su torove i puštali ih na ulice. Ja sam se vratio ovde i u selu razgovaramo da je niska cena svinja prasadi. I ja onda govorim to iskustvo iz Australije, kažem, ali niko nije prasad ili svinje pustio na ulicu, da može bilo ko da skupi. Znači, negde nama je kao nezamisliva bila ta logika, jer je u socijalizmu je kao bio manjak robe, dok u kapitalizmu je permanentno višak robe. I onda je bitno to prodaje i tako dalje, onda kako sad neki put se uništevaju ti viškovi da bi se, kako bi rekao, neka ravnoteža uspostavila. Da, a i zbog diktata cena, svakako, da bi neko imao monopol. Kada smo pominjali svest, tu smo govorili o tome da postoje razni nivoji. Da li je svet potpuno drugačiji kada se ode na taj neki viši nivo? Da li je drugačiji, da li ono što nam je ružno, odjednom nam je lepo i ostalo, mislim, na primjer, na posao, da li drugačije posmatramo stvari na tom višem nivou, one koje su malte neobjektivne, ne znam, da posmatramo neke stvari iz našeg života koje su uobičajene, da ih posmatramo više onako sa većim nekim zadovoljstvom. Pa naša svest je najveća po onim pitanjima po kojima se svakodnevno bavimo. Znači, ako je u pitanju posao, ako je zanat u pitanju, onda smo na tom nivou najbolji. Po drugim pitanjima kojima se ne bavimo, mi smo ograničeni. Tako da svest je gde smo se usmjerili, gde smo investirali svoju pažnju i energiju na tom pravcu, naša svesnost se razvija. Ne možemo da imamo univerzalno svesni za... Naravno, u tim nekim duhovnim traganjima, kad se govori o ovim otkrovenjima, prosvetljenjima i tako dalje, onda imamo taj neki skok svesti gde imamo kao veće razumevanje života uopšte. Gde kao Budino iskustvo ili Hristovo iskustvo ili tako, znači gde sa tog nekog višeg nivoa imamo kao pregled na čitavu realnost. Dok iz ove naše, da kažemo, svakodnevne svesnosti, naša realnost je sužena i ona je najbolja u onim domenima u kojima se bavimo.
kao u vašem slučaju, vaša svesnost izoštrena na postavljanje pitanja, na kreiranje dobre emisije. I verovatno tu ste, kako bih rekao, najbolji. Ako gledate neke druge sfere, verovatno ćete reći, pa ovde sam na nivou 15-godišnjeg deteta. Tako da, znači, gde smo izabrali, u kom pravcu želimo se razvijemo, tu naša svesnost i raste. Koliko biramo, a koliko je već predodređeno? Pa da, kako naći svoj put. Izreka koju ponavljam i koja mi se dopada je, pravi put se teško pronalazi, a lako se gubi. Pravi put je teško pronaći, a lako se gubi. The right way is difficult to find, but easy to lose. Znači, negde smo mi stalno na ivici brijača, kao da li sam na svom putu, da li kopiram nešto, da li je to odraz moje realnosti, procene ovih trenutnih izbora, ili je to nešto iz moje patologije. I neki put te stvari iz naše patologije, prosto smo isto, oni su kao neki nesvesni mehanizmi koji nas vuku da to zadovoljimo. Ja sam kao mali slušao priče o tim putnicima stalno. Ljudima koji su putovali. I za mene putovanje i upoznavanje sveta je postalo važno. I negde taj mehanizam bio vrlo živi i aktivan i onda te on odveo u svet. Nije loš bio taj mehanizam, mogao je da bude neki drugi, ali znači, šta je deo koji postoji u nama i ako ga osvestimo, mi možemo da napravimo drugi izbor. Znači, ako u nekom momentu osvestimo da je to neki mehanizam iz prošlosti koji me gura nesvesno u nekom pravcu. Kao u ovom slučaju da je novac i opstanak porodice vezan za putovanje i boravak u drugim sredinama i život u drugim sredinama. Da u nekom momentu ti možeš da kažeš da, to je program iz prošlosti, zbog toga, toga i toga, ali ti sad donosiš odluku da u svom mestu živiš i radiš i da izvor prihoda bude tu gde sada živiš. Znači, negde onog momenta kad nešto, tu je sad ponovo ta poenta svesti, kad nešto osvestimo, kad nam je nešto jasno, onda mi biramo i onda donosimo odluku. Znači, da li to gde se ja krećem, put kojim pronalazim, šta su od toga mehanizmi iz prošlosti, šta je moja procena sadašnje realnosti, gde su moji sadašnji interesi. Negde kao odrastao čovek vodi račun o svojim interesima. Šta je u mom najboljem interesu u ovom momentu? Mnogi to ne znaju. Pa da, negde, da, onog momenta kad znamo šta je u našem interesu, onda vraćamo se na početak, onda možemo svoje energije usmeriti u to što je u našem najboljem interesu. I onda ne gubimo vreme i energiju, negde vreme je najvažniji resurs koji imamo. I onda gde koristimo naše vreme i u šta, opet, energija koja trošimo tu, šta nam ono donosi? U svakom smislu što nam donosi, u širem smislu, ne mislim samo na, ne znam, zaradu, na opstanak. Imate negde, ali jeste taj mehanizam opstanka. Jer, kako bih rekao, treba ga osvestiti, treba sa njime, kako bih rekao, menadžirati ga na način da smo korisni sebi, porodici i društvu. Mnogi ljudi to znaju, ali ne znaju način kako da izvedu. Pa to je zato što to znanje koje je na nekom površnom nivoju je slabije od ovih unutrašnjih mehanizama. I ti unutrašnji mehanizmi onda vode čovek umesto ovo što trenutno zna. I to je onda gde je sad mesto koučinga i psihoterapije. Da se ti unutrašnji mehanizmi osveste, da budu ovako kao i onda da kad ih tako jasno vidimo, onda imamo mogućnost izbora. Idem dalje po tome ili kažem ne, menjam taj program. Znači, negde moć je u nama. Ne smemo da izgubimo tu moć u sebi i da nekako budemo povodljivi. To je kao kad gledate u privatnom biznisu. Ljudi koji su napravili dobar posao,
negde su to neke originalne ideje, nisu kopirali druge, nego je nešto njima kliknulo. I onda su oni napravili nešto što je novo. Pa uzmimo i moja firma Dijada, nikog nisam kopirao pre 30 godina. Znači, negde je ona rođena tako i evo 30 godina funkcioniše. Znači, negde to je originalnost, kako učiniti nešto što je originalno i autohtono, jer onda nekako prostor, postoji prazan prostor da se onda to manifestuje. Sad ste došli do jedne od dve bitne stavke. Prvo, da li neko radi na tome da ne želimo da se izdvajamo iz mase i samim tim da sebe sputamo, odnosno ograničimo na prosek. Da li to neko namjerno radi, taj neko ko je možda, eto tako, uspeo kao vi, neko, ne znam, na svetskom nivou ko ima tako neki uspeh, da bi ga zadržao za sebe, on većinu želi da ostavi na toj jednoj ravni, da svi budu u istom loncu. Jeste, pa ja mislim, strahom za opstanak se može manipulisati. To se manipuliše, ono, kada govore plate, penzije. Ili ovo, banke kada manipulišu sa željama. Sve je moguće, sve želje možete da ostavite. Želje su zapravo dečja kategorija. Razumete, i sada time što mi tu dečju kategoriju u nama čačkamo i želimo da ona bude dominantna, mi ulazimo zapravo, možemo ući u klopku. Da li je, želju imam, ali da li je to u mom interesu? I kako ću sa tom željom da baratam, kako ću sa njom se... Negde proces odrastanja, proces tranzicije iz deteta u odrasle je da se želje transformišu u interese. Za to dete i te želje ne treba da ubijamo u nama, jer ono nam daje energiju, zadovoljstvo, igru, života i tako dalje. Ali ne treba da ono bude dominantno, da zbog neke želje, ne znam, uletim u banku i uđeš, izađeš i gotov si. Znači, negde kako da ne budemo manipulisani željama i kako da ne budemo manipulisani time strahom za opstanak. I kako da opstanak prepustimo drugima, umesto da taj mehanizam opstanka mi držimo u svojim rukama. Sad se vraćamo ponovo na zemlju, na posao, na zanat i tako dalje. Nešto što je realno, što je čvrsto, što daje, da kažem, osigurava sigurnost u životu. U kojoj meri ta sigurnost može da se izgradi. Ali strah od osude, ako budem drugačiji, ako ja krenem svojim putem, da li će većina, odnosno taj prosek, da me osudi zbog toga i da me nekako izopšti iz društva? Jeste, to je sada hrabrost. Obično kad gledamo ljude koji nisu uspeli u životu i kad analiziraju to, to je to. Nisam imao petlju tada da uradim to i to. Strah me je bilo toga i toga. Strah je najveći problem kod napredovanja muškaraca. Kad su muškarci u pitanju, ono što ih najviše sabotira u životu, nisam imao petlju da uradim to i to. Plašio sam se toga i toga. Tako je, treba biti junak. Druga stvar, nebitno, ja sam napisao neku pesmu davno i koja kaže: menjam se, ali bit ću isti doveka, menjam se, a karakter je sudbina čoveka. Da li to može da nas zaustavi na tom putu? Ja mislim da to je izgovor. Izgovor. Mi smo jači od svoje sudbine. Mi smo, kako god psihološki, spiritualno da gledamo, mi smo to što je bitno. I mi smo jači od svih svojih programa. Znači, zato što mi treba da spoznamo te programe koji su u nama i da vidimo da li oni rade za nas ili su oni na našu štetu. E sad, da li su to naši programi ili je to globalni program? Ili su usvojeni, da. Sve jedno. Vi ste takođe u borilačkim veštinama naučili da snagu protivnika iskoristite za sebe. Dakle, koliko se to koristi u svim ovim situacijama životnim? Ne mislim na ulici,
ali ovako, dakle, intelektualno. Pa da, ja mislim da je jako bitno da procenimo energiju i snagu koja je na drugoj strani. I da u Aikido učite taj deo, ako ne možeš da ga oboriš prvim udarcem, nemoj ni napasti. Znači, ako neće da padne prvo, nemoj ni napadati. Znači, negde uvažavamo snagu protivnika i onda ako je ta snaga veća od nas, onda u slučaju da ta snaga ide na nas, onda mi gledamo da se sklonimo. Znači, ne idemo u direktnu konfrontaciju, ne idemo u velike gubitke, u veliki stres, u katastrofa. Nego gledamo da sada menadžeramo tu snagu koja dolazi sa druge strane, da vidimo po kojoj najnižoj ceni možemo da izađemo na kraj sa time. I Aikido kao veština je veština izbjegavanja, nekako propuštanja tog glavnog udara i onda vi postajete sa strane protivnika. Znači, on više nije licem ispred vas, njegova snaga je otišla vamo, vi ste sada sa strane i tu imate više mogućnosti onda za kako bi rekao, za kontranapad, za pobedu sa vaše strane. Tako da jeste kako dobiti borbu sa što manje gubitaka. Ako je konflikt već neizbežan, ako već dođe do toga, kako ga dobiti sa što manje gubitaka? I kako pobediti neprijatelja, kako put do pobede zapravo. Šta je najsofisticiraniji i strateški najbolji put do pobede? Tako da, borilačke veštine uče pobedi. Pa da, one su pre svega životne, da kažemo, veštine. Pa da, učite ovo o čemu govorimo tokom cijele emisije, o unutrašnjoj snazi, kako ti sam budeš snažan. Ti kad izađeš na borilište, u judo ili u karateu, ti si sam sa svojim protivnikom. Ne može da se uzdaš na niko, ne može niko da ti pomogne. Znači, od tebe samog sve zavisi. Spomenuli ste na početku ovog razgovora odnos ego-duhovnost, da je to jedan negativni odnos, odnosno da je u pitanju obrnuta... Prirodni neprijatelj. Da, obrnuta srazmernost. Kao vino i vazduh. Dakle, jedno potiskuje drugo, to su kao ona dva šprica koje su spojena nekim crevom i onda kad jedan pritisnete, onaj drugi se podiže i on se puni vazduhom i obrnuto. Da, možemo da uzmemo moto Templara. Ne nama, gospode, ne nama, svom imenu slavu daj. Znači, ne mom egu, ne, nisam ja bitan. Onaj koji je ta životna energija, to što je suština, što je bit, ona je u stvari važnija. To imamo kod, ne znam, kad gledamo velike građevine, nisu uklesana imena onih koji su gradili. Upravo zbog toga. Ne ja kao pojedinac. Postoji ta veća sila, postoji ta moć koja je iznad moja. I negde u tim duhovnim doživljajima i iskustvima ide se na to da se ta moć i ta sila iskusi. Kao otkrovenje, prosvetljenje. I sada ako čovjek ide u ego, onda imamo te ego strukture, vidimo ga na fotografijama. Kad gledamo neke ljude, mi vidimo ego je dominantan do te mere i da prosto postaje prepreka za mnoge druge stvari, ne za duhovnost, postaje diktator. Onda ga čeka, kako bi rekao, čeka ga mač sa druge strane. Da li nas čula ograničavaju u spoznaj realnosti, u nivou svesti? Imate jednu lepu sliku iz Indije, gde je struktura ličnosti predstavljena tako da čuli su pet konja. Naša čula su pet konja, a onda imamo kočijaša, to je naš um, dizgine koje su intelekt i dušu ili pravo ja koje se vozi kao putnik. Tako da negde to govori o tome da naš um treba da usmerava naša čula u pravcima, opet se vraćamo, gde je interes za putovanje najveći. Gde treba da vozimo našu kočiju. I da naša čula usmeravamo u tom pravcu. Znači negde um preko intelekta usmerava naša čula da li je ovo dobro za tebe ili nije dobro. Da li ćeš da gledaš ovo, da gubiš vreme ili ovo, ili promeni to. Znači, negde čula su naši alati,
koje treba na najbolji način da inteligentno koristimo. Znači, kao i struja i voda. Da, dobre slika sluge, je stara, loše gospodare. Slika je stara možda 1002 godina. Znači, ljudi su to znali od ranije. Interesuje me i vaš stav kada se kaže da ljudi samo žele da vide, ne znam, krv, sukobe i tako dalje, da je loša vest, da je crna hronika u stvari najčitanija, da se reality gleda zbog sukoba učesnika i ostalo. Ja. Kad na individualnom planu gledamo osobe, posmatramo, radimo sa osobom, gde je sve tako crno, mi vidimo da njemu nedostaje zadovoljstvo, sreće, gradnje, uspeh u životu. Znači, prosto je disbalans kod njega, sve je otišlo na tu negativnu stranu, nema napredovanja, nema razvoja. Znači, negde smo mi odgovorni da balansiramo to crno i belo u nama, svetlo i mrak. I da prosto svoj život učinimo zadovoljnijim, uspešnijim, ispunjenijim, da bi imalo to da nas vuče u tom pravcu, umesto da idemo ovo što je navedeno. Jer ako ne imamo napredovanja u tom pravcu, kako ljudi koji su bolesni? Su priču bolnica, odelenje, doktor, taj i taj, to sve je to. Ajde, prebaci pažnju na neki drugi deo. Ajde, kreni nekim stepenicama uspeha. Ajde, usmeri energiju u nekom drugom pravcu. Tako da, meni je to gubitnička varijanta. To je gubitnička, i to je neinteligentna varijanta. Kao ako ne možeš da rešiš konflikte, pa ideš u taj dio, kao Jugoslavija 90-ih. Umesto da se nađe neko inteligentne rešenje, šta se desilo? Desilo se to što se desilo i u osnovi vidimo šta znači kad ne umemo da rešavamo konflikte. Konflikte su negde uvek izazov. Kako ćemo nešto na najbolji način da rešimo? I sada, ego voli da bude pobednik i ego voli da bude u pravu. I kaže ne, pa svaku cenu. Kao evo sada tekuća Ukrajina. Ego veliki kaže ne, Krim je naš, ne, mi ćemo se borimo sa Rusijom, mi imamo zapadne saveznike i tako dalje. Ovi će da ih počešte za 3 dana. Ali ego ne da. Kaže ne, mi sada moramo ovo. Logično rješenje je bila, ajmo donesemo zakon o neutralnosti. Nećemo ni u NATO, nećemo ni vamo. Krim je otišao, nemamo dovoljno snage, nemamo petlju da to povratimo. A i bio je nekad njihov, a i Rusi žive tamo. Zašto da idem u negativne rješenje? Zašto da idem u nešto što je nemoguće? Ali ego voli da se suprotstavlja, ego voli da pobeđuje, ego voli da kaže ja sam u pravu. Košta će ti života, ali nemoj za košta će mi katastrofa. Ide se u katastrofu. Znači, ego vodi u katastrofu. Zbog tog ponosa i zbog toga ja sam u pravu. Znači, negde, kako da ljudi koji vode stvari imaju zdrav ego? Šta znači zdrav ego? Ne ovo poništavanje kao duhovnost potpuno. Razumete, ne kao monah koji jede u pećinu i nema ego uopšte. Ali ne i ovo, ja ću sada da se konfrontiram sa ovom najvećom silom, razumete, koja će mi zbrisati za 3 dana, ali ja neću da popustim. Put u katastrofu. Pomenuli ste onaj dobar primer čoveka koji je u bolnici i onda priča stalno o tim temama. Da li će mu biti bolje ako kaže ne, ja sam zdrav? Može li on tako sebi da pomogne? Negde deo toga je da prihvati situaciju i da kaže ja sam sam sebe ovde doveo, moj način života to. Znači, negde ozdravljenje počinje onog momenta kada prihvatim da sam to ja sam sebi napravio i kad se pomirim sa time, ovo sam ja sebe doveo do ovde time što sam pušio, alkohol, neuredan život, obesnažio se, došao sam do ovde. Ne okrivljujem ni sebe, ni doktora, ništa. Kad dođem do te tačke, onda kažem, ok, koji bi novi projekat sada mogao da proistekne
da ja krenem u nekom drugom pravcu. Znači, potrebno je prvo ta mir, bistrina u nama samima, da bi mogli da se pozicioniramo na novi kurs. I novi kurs bi bio, krećem sa molitvom upravo i opraštanjem samog sebi. A onda, ajde da vidim šta bi bio taj zdrav način života. Kada prevaziđemo ovo sada, kako da od ove bolesti napravim projekat za promenu i za zdrav način života. Kako da mi ovo posluži kao izazov da transformišem svoj život u najboljem mogućem pravcu. Da budem jači od svojih navika, od svojih destruktivnih scenarija koje sam do sada imao. Znači, negde, ako, potrebna je ta unutrašnja čistoća da bi mogli to, ako smo previše kontaminirani, ako imamo haos u nama, mi ne možemo, ne donosimo zdrave odluke. Odluku ne možemo donositi kad imamo haos u glavi. Odluka se donosi kad vidimo jasnu situaciju. Ovo je stvarnost. Šta da radim? Koji su mogući izbori, koja je posledica svakog od tih izbora? Biraj. Jer vidiš jasnu situaciju. Izaberi. Koji put biraš? I negde bi to trebao bude put opstanka, put napredovanja, put razvoja. Umesto destruktivno, umesto konfrontacije, umesto gubitničke pozicije, u bilo kom smislu, kao pa i u ovom borilačkom. Zašto se tučem ako ću da izgubim? Ajde da vidim koja je druga mogućnost. Ajde da ojačam. Ništa nije večno, ništa neće trajati, ništa nije nepromenjivo. Sve je u procesu menjanja i razvoja. Gde je moj put razvoja napredovanja? Da, to je onaj čovek koji, ako je, ajde kažemo, ako je spreman na tu najveću neprijatnost zvanu da se promeni, onda je spreman i da preživi svoj uspeh, ajde da kažemo, pošto mnogi ljudi se i plaše uspeha. A pa da, i u pravu su. U pravu su, uspeh donosi velike promene. Razumite, imamo te situacije kad neko zaradi veliki novac ili kad krene karijera. Razumite, jasne, puno problema možeš da imaš. U Americi ti kažu, ako ti karijera krene gore, prva stvar je nemoj dozvoliti svoje ženi i deci da znaju kolika ti je zarada. Jer razumete, odjednom će problemi u školi biti. Razumeš, tvoja deca se onda iznad druga. Ako to nije kao kod njih elitna škola gde su svi iz takvih porodica. Ali ako je to kao u našoj sredini, ako neko odmah bolji, puno problema možda ima. Tako da jeste uspeh, može ti komplikuje život i onda treba da znaš kako da menadžiraš to, da te negativne prateće elemente, što, da kažem, što minimalniji budu. Da. Evo da čujemo za kraj nešto o vašoj školi. Da, škola clearinga i coachinga, Dijada, negde je usmerena u ovom o čemu govorimo. Kako da najbolje gazdujemo sa sobom, sa svojom energijom, i nam u aprilu počinje ovaj novi ciklus. I te prve tri radionice, one su vezane, prva radionica je vezana šta su uopšte, kako smo mi struktura i kako, da li je moguća pomoć i šta se tu radi i kako to pomaže. Koji su tu alati, koji se tu koriste, ajde da ih testiram na sebe. Znači, naša prva radionica dva dana, ajde proveri to na sebi. Evo, probaj, sve je negde, data su minimalna objašnjenja teoretska, sve je jasno, sve je naučno zasnovan uzrok posledica. Probaj to na sebi, vidi koje dobiti imaš. Ne treba čekati 6 meseci, ne treba se nadaš. Prosto kad ideš kući prvog dana ili sad je to online, kad se završi u 6 sati, ti znaš što si dobro. Druga radionica je vezana za odnose, komunikacija. Zato što komunikacija, odnosi su, kako bi rekao, problem svuda. Treća je vezana za ovo o čemu smo mi govorili. Gde je moj put? Šta je moja misija? U kom pravcu treba se usmerim? Koje ciljeve da postavim? Kako da energija ne ide na sve strane, nego da ciljevi idu u tom odabranom pravcu koji je najbolji u mom interesu? I onda negde te prve tri radionice, one su nam i test da li neko ima kapacitet da malo pomaže, radi drugima.
I to merimo na osnovu toga da li ima kapacitet da sasluša drugu osobu. I onda imamo taj sledeći set od tri radionice gde učimo uopšte šta je pomoć. Šta znači pomoći drugog? Šta znači saslušati drugog? Šta znači postići razumijevanje? Znači, to su ti neki alati koji idu u tom pravcu i to nije namenjeno da ljudi moraju profesionalno da rade. Negde živimo u vremenu gde je pomoć svuda potrebna, i u porodici, i u firmama. Negde taj srednji menadžment u firmama su ljudi koji se bave coachingom, u osnovi, kako pomagati i tako dalje. I peta radionica su problemi i konflikti. Šta je problem, šta su konflikti, kako se rešavaju konflikti, kako definišemo šta je problem, kako tražimo najbolje rešenja. Negde vrlo često kad slušamo ljude, to što oni pričaju da je problem zapravo nije problem. Problem je nešto što treba tek da pronađemo, da otkrijemo šta je zapravo pravi problem, o čemu govori. What is all about? Znaš, o čemu mi govori, šta je zapravo problem? Negde se smatra da kad nađemo šta je reč prava, pola poslova je završeno. Ako zaista znamo kako se taj problem zove, sve ostalo je kao inženjerska procedura. I u ovoj šestoj radionici onda to zaokružujemo, da kažemo, ceo taj šestomesečni posao. Negde se smatra da tih perioda od 6-7 meseci je neki minimum kada čovek može da oseti neko napredovanje. Ne može se čovjek promeni za jedan vikend ili za 10 dana, negde taj period od 6-7, to je ono psihološki vrlo precizno, da kažem, iskustvo utvrđeno da negde da bi došlo do promene, nekih 6-7 meseci, neki kontinuitet rada treba da postoji da bi se promena desila. I kad se to, da kažemo, zaokruži, onda učesnici dobiju sertifikat da su kompletirali tu obuku iz coachinga i nakon toga, ukoliko su zadovoljni, mogu da produže onda ovu trogodišnju školu clearinga, koja je primjena clearinga na jednom dubljem nivou kao psihoterapeutski rad i tako. Tako da, nemamo marketing, to sve ide od usta do usta, to su ljudi koji dele svoje iskustvo, pa onda one kome su to ispričali dolaze. Zbog toga su nam, cene su nam nekako niske, jer ne dajemo novac na marketing. I mi nemamo nezadovoljnih. Obično iskustvo, 60% naših učesnika je, nisam očekivao ovo. Iznenađen sam time što sam dobio. Ostali 40% su zadovoljni, ali 60% kao ušlo je u to, nije znalo šta da očekuje. I onda kad prođe, to kaže, iznenađen sam, nisam znao da ovo postoji, da može ovo sve. Zato što negde kao problem je da mi ne znamo šta postoji. Kao nemamo svest o tome da to postoji, da ta vrsta pomoći je moguća. Kao što smo rekli na početku, ima taj gap, taj prostor između ovoga, šta ja mogu sami i psihijatrijska vrata. Kao između toga nema ništa. Ne, ima puno toga između. Zainteresuj se, pronađi, otkri, koristi to, nemoj da odeš tako daleko. Jer od ovog puta onda nemaš su zadnja vrata. Zadnja vrata. Ništa protiv toga, ali ne treba čekati da dođeš. Jeste, ali to je uglavnom poslednja stanica. Da. Hvala mnogo što ste bili naš gost. Hvala vama na pozivu i na dobrim pitanjima. Hvala na toj konstataciji. Hvala i vama, poštovani gledalci. Gledali ste Nauku i misterije Balkan, produkcije Balkan Info. Prijatno.